sam bila dno dna kroz dva dana. A ja dno ne želim da budem, niti mogu da budem. A ti si već naučila, sad si prepoznala da ti se smučila kafa, sad će ti se smuči ovdje što si danas ovo rekla. Ali vidjet ćeš. A vidim. I naučit ćeš kako ćeš da se izražavaš. Molim te da, znači, ti i ja prekinemo komunikaciju. Nemoj da me pominješ i šta sam ja neđe nekad radila ili nisam radila na ekskurziji. Nemoj da me pominješ. Naučit ćeš mnogo, korigovat ćeš svoju ličnost. Ti treba da koriguješ to što si ušao ođe i da ideš na kapiju. Eto, da ti ja to pojasnim. Korigovat ćeš svoju ličnost. To treba da radiš. Korigovat ćeš svoju ličnost i naučit ćeš puno toga, kao što sam i ja naučio. Znaš, i ja se kajem zbog nekih stvari i ti ćeš tako isto da se kajem. Ti ćeš se kajati što si uopšte ušao u ovu sad verbalnu komunikaciju. Nije, ne. Pa ti tebi će da se smuči sad ovaj dan zato što si to rekla. Smučila ti se kako. Aman, dosadan si mi, brate, baš si mi dosadan. Pa čuti onda, pa čuti onda. Konstantno pokušavaš da komuniciraš sa mnom indirektno, direktno. Nema to veze. Pomjeri mi se nepeglajme. Ja imam pravo da pričam šta hoću, ti pričaš šta hoćeš i to je to. Znači, mene niko dirati neće, ja nikoga ne diram prva. Diraš. Čak pokušavam da te kuliram, ti pričaš šta sam ja neđe nekad možda radila na ekskluziju. Pa nisi možda, nego sigurno. A dobro, i da li je to tvoj problem? Ne, ja ne kažem da je to moj problem. Zašto ti diraš, pričaš tu što je meni majka napravila i mi nije napravila? Nećeš ti da pominješ nikoga? Ja samo, ne, matura je rekla. Matura je rekla majku, ja nisam pomenuo majku. Majku je rekla, matura. To s maturom vidi. One se ne čuš od tijem. Ja nisam pominio mamu. Ja sam već dovoljno jasno dala do znanja. Dovoljno sam jasno dala do znanja. Sve si, pa jeste. Sve što treba da kaže. Puno toga si rekla o sebi za jako kratko, sad za 15 minuta. Dobro, ti si previše rekao o sebi za ove drugu godinu. Ma, pusti ti mene, ti vodi računa o sebi. Ja sam seljačina, ti pusti mene. Gledaj sebe. Pa ti jesi, drago mi je. Evo, postaješ svjestan, ajde. Pa ne, ja sam svjestan. Sad već nema potrebe da komunicira, svjestan si. Dobro, ti čuti, evo ja ću pričam. Ti čuti, ja ću pričam. Ja sam svjestan toga odavno. Za mene ste za sada samo dva tako u kući, Marko Osmokčić i ti. Da, ti si jedna jedina i neće se roditi tako više. Pa, znam da. Veruj mi. Imponuje mi, mislim, nekad od tebe čujem, inače kad... Zamisli kad ti od seljačine impune, šta si ti onda? Nekad kao do tebe čujem ne. Šta si onda ti kad ti od seljačine impune, šta si onda ti? Kad od tebe čujem ne. I to sam ti naglasila pa te zaboljalo pa sad pokušavaš da okreš. Da, ja, ti si meni fascinantna, ja mnogo volim pričati sam sa sobom. Znam, ja sam svima inače fascinantna. Dovoljno da me vidiš da ti budem fascinantna. Da, zato imaš pola drugarice. Da. U ovoj celoj kući. I zato što, i to je jedino što vrijedi u ovoj cijeloj kući. Pa i to je, i jedva ti je to ostalo, za malo i bez toga dostaneš. Tebi je najbolja... Voljeli bi video... Najbolja... Mene boli kurac, bre, drugarice. Tebi je najbolja drugarica ogledalo. To ti je najbolja drugarica. A ti si svoje ogledalo. A zamisli ko si ti. Pusti ti mene, ja sam najgori, tebra. Ti što sam... Nemoj, znači, gledaj, ja sam najgori. Kontaš? Što se mene tiče, ja sam najgori. E, a što se tebe tiče, ti si nešto naučila danas. A naučit ćeš još. Ne, da bude malo progao, ne da bude razmuljena druga. Naučit ćeš još. Mene ne dirajte, ja nikoga ja ne diram. Mene čim neko tebe. Pomene nekoga koga ja ne bi trebalo, ja ću isto tako da ja budem. Ali ću biti mnogo finija, kao što sam bila. Pa nisi bila fina, u tome ja ste pojela. On... Dobro, ajde, mene ne zanima što ti misliš, iskreno da ti pa, kažem. Pa me zanima što ko drugi misli. Pa ne, ja sam rekla, meni kad neko pomene majku ili nekoga, ja to ti... bi će isto... Ko ti pomenuo majku, bre? Dobro, ne, nego sandviče se kupilo u autobusu, jeli? Ne, nego je on rekao, Anđela nije delila sandviče na ekskurziji, kaže mu kako su dobri. One što ponese iz kuće. Ja nisam pomenuo, ja to nisam pomenuo, gledaj kako lažeš. I on je mene pitao si delila s drugom. Ali u generalno je neko pomenuo majku. Ja sam rekla da moju majku, meni majka pomenula sandviče. Ja ne želim da meni bilo ko pomenuje. Ja ti nisam pomenuo. Niko nije tebi pomenuo, ni to, ni ti ja. Nego smo pričali o jebenim sandvičima na ekskurziji kad smo bili djeca. I to je trebalo da bude simpatično, ti si pokazala loše u stvari, svoju stranu. Meni nije simpatično da meni neko pominje generalno. Znači, zna se, kad ideš na ekskurziju, nosiš sandviče, da ih nisi kupio u autobusu. Ja ne želim, ja sam samo rekla, ok, ja sam nema sad veze, bila djete, meni je drago što sam, u toj nekoj situaciji. Meni je drago što sam ja izvukla znači, iz nje tu zlobu. Na neke druge stvari. Ne, ja, nisam, ja ne želim da meni to niko dira, ne, bolje da ti pomisliš ne malo na neke stvari koje te čekaju vani. Je li tako? Da, jeste. Naravno. I zarad toga naravno. Sad prestani komunikaciju, prestat ću i ja. Važi, ja neću da prestanem. Ja ću prestanem kad ja hoću, druže. Znaš šta je meni samo drago? Što si spoznala u sebi tu lošu stranu koju možda popraviš. Ne želim ti loše, samo da naučiš nešto. Ovo je napravljeno da ljudi spoznaju sebe u nekim drugim situacijama, u nekim drugim stvarima gdje mogu da koriguju sami sebe. Ako su dovoljno pametni. Ti danas imaš priliku da naučiš nešto novo o sebi i da znaš šta ne treba da radiš. To je to. A ja sam teo da budem duhovit, pomenuo sendviče, nisam ti dirao porodicu, nego sam se našalio na kontu kafe, pošto kafu ne deliš u smislu da ni sendviče nisi delila. O tome se radi.
A znam da si skontala. Ja ne dijelim ništa. Ja volim samo sebe. Pa to se vidi. Ali zato ćeš i pominjati, zato što voliš sebe i ne razmišljaš o tuđim osjećanjima, zato ćeš da pominješ decu i misliš da ćeš nekog da povrediš time. Ali mene nećeš. Ne, ja tebi nisam povredila, samo sam ti rekla da ovaj... Šta? To za dijeljenje nešto tako, uglavnom u tom pozornu je bilo. Pa vidiš, ti si malo izgubila. Rekla si jer tvoj sin delio. E, to, da, za to je bilo. Da, mogla si da kažeš si ti delio. Jesi ti delio kad je tebi mama pravila? Čekaj, ja sam razumjela da ste pominjali majku. Ne, možeš sam... Znači, sam i ti sam ja to rekla. Anđela... Neću reći da je tvoja majka dijelila, sigurno. Meni je najpametnije sad i najbolje da ti samo izučeš pouku. Mi ne moramo da idemo dalje. Pouku. Da ti prestaneš da mi vređaš inteligenciju samim tim što pominješ moje ime, prvenstveno, pa onda pokušaš da uđeš komunikaciju pa sa mnom. Pa ti ne prestaješ. Jer zaista da takav tip kao poput ti tebe da ne želiš da pričaš, samo ti bi čutala. Ti bi uđe u komunikaciju sa mnom. Pa ti bi čutala, Mila. Znači, najbitnije je za danas... A meni je jako dosadno, da onda ne vređam inteligenciju. Onda ti sama sebi vređaš. Jer zbog dosade koja je izmišljena reč za ljude koji ne znaju da cene dragoceno vreme, ti koristiš to i pričaš o nekoj inteligenciji. Meni je vrijeme tako jako dragoceno, jutro sradim, nisam prestala. Pa što pričaš o dosadi onda? Zašto pričaš o dosadi? Dosada ne postoji, to je samo smišljena reč. Tako da... Ali nisi imao materijal, brate. Nema veze, te vrat, daš kako mi do jaja, te vrat. Meni je to. Meni je najbitnije da Anđela danas izuče pouku i da nauči da nauči šta ne treba da radi. Da ne pominje tako, da ne pokušavaš na taj način. Znaš, mene nećeš moći, ali naći ćeš nekog koga ćeš možda uvrediti i možda će drugačije reagovati na to. Ja neću. Ali samo nije ispravno. I evo u krugu ovih ljudi koji su ti svi dali do znanja, da to nije bilo lepo, ti devojčice mala nauči da to nije lepo. Meni niče mišljenje, ništa ne znaš, samo moje mišljenje, znači to moraš da znaš. E pa to je, zato si i sama. Zato si i sama. Pa zavis ću biti kvalitetno sama nego sa svima ovom zajedno koji... Pa nije to kvalitetno. Nije to kvalitetno. Razumiješ, naravno, čast izuzetci, uvijek postoji uvijek postoji izuzetci. Oni će se pronaći. Naravno, svaka čast. Ti se sigurno nećeš pronaći, ti nikad nisi izuzetak. Ti si uvijek ona masa. Da. Čorba, sad definitivno nemam ovaj... Ako pričaš o izuzetku... Šta nemaš? Nemam ove čime da... Ma, znaš te mi je najbitnije? Ma, bolj me kurac, ja ovdje sam na dresuru jedne mlade devojčice koja ne zna šta priča i ne zna kako se ponaša. I koja je sebična i ne razmišlja o tuđim osjećanjima. Razumiješ? Bolje da prećutim ovaj. Pa prećuti slobodno, pa pametnije ti da prećutiš. Pa gledaj kako se smeješ. Ti si mlada veštica, ako se ne promeniš, posle ćeš stara veštica. A ako se promeniš, pošto još ima vremena, možda budeš bila dobra devojčica. Da. Pa da. Da. Tako da još ima vremena i nade. Nikad nije kasno, a pogotovo za tebe koji imaš 21 godinu, 23, nemam pojma. Šara je prvo ovaj gore, pa onda šara je ovaj dole. Šarolja. Šaram. Mnogo šaram. Vara. Samo nam lepak pali. Nemaj, majke ti, ovo je već življavanje nad njima. Ali brati, ovaj papir truo do jaja, evo te. Pa imaš ovdje ovo. E, imaš ove kartone još. Kurtone? Čekaj, pazi, idemo sad, da ti nešto ne sjebam, da izvučam. Evo ti. Ali ja nemam čime da lepim. Lepila sam sa bojom, iskreno, providno. Pa je. Nemam. E, a što ne uzeš ovo da namackaš ovo pa samo... Koje? Ovu boju. Neko od ove dve. Imaš onu vidjenu providnu. Pa tu sam ju uzela.